Ja to sam već znala i... Brate, prdi bol. Lakše mi je, znam na čemu sam. Kako ćeš to izdržati? Znam da onda nisam nenormalna, sve toliko tripom za neki studiju. Šta misliš, ok, i to dalje je njegov tip. Kažem, ne, ali ja znam. A kako da je njegov tip kad je... Ne, čudim, ne, kunem ti se čudim. Bio što mu je bila dobra riba, brat, imala je to nešto. Što toliki? Meni je, evo, majke mi moje, sad će ispasti onda, meni je ona presmješna, kao, ne znam. Pa ima nešto džabosko. Baš mi je nekako iritantno. Hoće si da jebu? To ti govori o tome? Pa, dobro, koga neće ovde da jebe džabosko? Evo, ma nije to isto. Ne, ništa. Ja bi prvi bio s kim. Dobro, ukusi su različiti. Još je intrigantna. A zato što ona ovde sada, kažem, glavna i onda... Oko nje se vrti priča. Oko nje se vrti priča i onda možda i zbog toga. Nije zbog toga, možda zbog toga, nego da nema nigde kurac biste želeli.